Ćao svima, evo nas u 160-ici. Ja bih sada komotno mogao, pošto gospodin pored mene je konačno se udostojio da dođe, da ostavim moj mikrofon ovako, da izađem iz studija, ali ja to neću raditi pre svega zbog poštovanja prema našem večerašnjem gostu, ne prema Višku, do duše, i tebe gotivim stvarno, onako, prijateljski, drugarski. Sa nama je večeras Deki Vraneš. Deki, ljudi iz tenisa zapravo te onako malo više znaju, ali sada je onako širi auditorijum bi trebalo da te upozna. Koliko si ti već dugo u tenisu? Zadnjih 40 godina. Svega 40 godina. 42-3. Samo toliko. Šalu na stranu, bio si zapravo onako i dobar igrač i nekako... Kada si prelomio da krećeš u trenerske vode, a ne samo onako da se posvetiš igračkoj priči? Pa nisam imao baš podršku u porodici, da se time bavim. Nisu bili baš ni uslovi za to. Ja lično nisam imao uslove. A sledeća stvar, kad sam bio na tom nekom prelazu u profesionalne vode, ti neki moji prvi turniri su bili... Konkurencija su mi bili Ivanišević, Korda i tako, masa igrača koji su bili posle bili top igrači, tako da i tu sam nekako, mislim, na vreme presekao i bio sam ovako realan da nemam uslove i jednostavno nisam, a i škola, više se škola u porodici gurala, tako da jednostavno odlučio sam da nastavim sa školom, a odmah sam, vrlo brzo sam počeo sa trenerskim pozivom. I onda si postao i opasan trener. Pa... Tako kažu, jel? Kao i svaki trener, uvek ti početci su bili, prvi, ja to mogu kažem, sam imao malo sreće na ljude koje sam nailazio, na neke kolege koji su mi pomogli, splet nekih srećnih okolnosti, eto, da jednostavno imam priliku da od početka radim sa nekim, sa nekom talentovnim, dobrom decom. A reci mi sad, u trenerskom poslu ima naravno i taj pedagoški moment. Kako ja sada se postavim prema Višku, koji nije bio tu dugo, pa je sada ponovo došao i opet dugo neće biti tu. Šta ja sad tu treba da radim? Da budem blagonaklon, da ga kritikujem, šta, kako to je? Pa ja sam siguran da kako se zove Višku treba oprostiti, jer je bio opravdan odsutan, je bio zasluženo odmora, tako da... Ništa, evo tu sam, kuliram, evo imam vodi emisiju, tu priča sa Dekijem, tako da ništa. Eto, ali vidiš sa čime se ja svakodnevno borim? Ozbiljno. Ništa. Ajde, pričam nešto o tome, stano. I? Pozdrav, Ivan. Evo, Ivan mi rekao. Ajde, čao, čuje se. Ajde, pričaj malo, ajde. Ivan mi je rekao da mogu da se uključim polako emisiju. Tako da, prvo, izvinite na kašnjenju. Dakle, kasnimo 9-10 minuta, već ne znam koliko. U današnjoj emisiji kažu da su se zapetljali u kablove ovi kolege. Ja sam odmah zamislio tu scenu, ja želim da verujem. Jer zamišljam njihovo petljanje u kablove i odmotavanje od istih. Drugo, hvala što si me pitao kako je bilo na moru. Na moru je bilo jako lepo. Ivan inače banuo jedno veče sa drugarima. Napravili su ovako jednu dobar fazu, moram da priznam. Trebalo je da bude iznenađenje, i jeste, ali sam ipak, znajući njegov mozgić, uspeo da predvidim da će da nas iznenadi i da će da nam zakuca na vrata u neko zlo doba noći. I uradili smo jednu stvar, pošto su gledalci pogrešno interpretirali moje običanje. Da će da... Ili su oni dobro, a ti si pokušao da pogrešno interpretiraš? Dobro, ostavimo to ovako kako ko želira. Otvoreno. Da ću da skočim go u more ako Novak osvoji Roland Garros, a ja sam mislio da sam rekao da ću skočiti u bučen. Ja sam lepo skočio u bučen ko čovek, razumeš, u more. A onda je Ivan došao i rekao je, sada moramo da slikamo, jel tako, goli kako skačemo. I mi smo to radili. Međutim, taj snimak nije prošao cenzuru, ni jednu jedinu cenzuru, tako da nećete vidjeti naše snimke.
Stvarno je užasno. Ali smo mi proslavili Noletu u 23. istolu. Našli smo lepo mesto gde ćemo to da uradimo i to smo radili, ali to nikada niko neće videti. Osim ako mi... Morat ćete da nam verujete. Ako mi ne hakujete telefon sada, dok ne izbrišem ovaj snimak koji sam imao. Dobro, samo hoću da kažem, deki, izvini, sad ti uzimam malo šov, samo kratko, pre nego što nastavimo sa pričom, da mi je bilo zaista divno da sam napunio baterije, izvini što ste ostavio dva ponedeljka samog, ali nije te bilo toliko loše, gledao sam kako je bilo sa Ozmom i sa Pivkjutom, bilo je super. I moram samo da preporučim, pošto naši gledalci vole, moram da preporučim dve stvari, jer meni je more u stvari odmor, knjiga i muzika. Eto, to je meni. Tako da, Davida Mitchama, Utopia Avenue knjigu, moram da vam preporučim. To je omaž po mnogima najboljoj muzici ikada, a to je kraj 60. godina i britanska rock scena. Šta ti slušaš? Ne znam da li to je to malo blisko ili... Pa, blisko mi. Slušam sve, pogotovo... Od Silvane do Nirvane. Pa, ne baš, ali... Da. Dakle, ta knjiga, Utopia Avenue, apsolutno preporučujem i ja sam pričao moj jedan od omiljenih bendova, Shaka Ponk, francuski bend, je izdao novi album, Final. Ja bih baš volao naši gledalci da preslušaju i da mi kažu šta misle o tome, da li sam ja jedina budala koja se toliko loži na njih ili to je neki elektro-rock, onako, čak i više elektronike što meni prija, ali su one meni toliko dobar band da sam raspamećen. Tako da, eto, Shaka Ponk, Francuzi su, Shaka Ponk se piše, pa da baš vidimo i kako sa vama siđe, baš mi se, baš me zanima. Kako si se vratio u velikom stilu, brate? Ja ono, kao naš krenuo, rekao, ajde malo da ga sklonim, da ga zezamo. A vidio, što ti zaboravio. Anketica za danas je sledeća, naravno, posvećena Wimbledonu. Jer naredna emisija će biti kada će Wimbledon već biti u toku, ali o tom potom. Dakle, imamo četiri ponuđena odgovora za pitanje ko će igrati finale Wimbledona ove godine. Dakle, Novak i Alcaraz, Novak protiv nekoga, Alcaraz protiv nekoga i neko protiv nekoga. Kao što vidite sami, neko protiv nekoga, apsolutno od sada je trenutno samo dva glasa. A trenutno vidim da gledalci više očekuju da će Novak igrati protiv nekoga nego protiv Alcaraza. Šta ti misliš? Pa ja mislim da će da, bar ja bih volio da to bude, da to bude finale. Novak i Carlos. Da, naravno. Mislim da bi to bilo, bilo sjajna predstava. Da. Mada, s obzirom da smo sa navijač Novak, ali tako, i da želim da i ovaj Wimbledon osvoji, volio bi da se Alcaraza plete malo ranije, ali tako, i da imamo recimo finale kao na Roland Garrosu. Da ga grčevi malo ranije uhvate, ja? Da. Ja nisam bio opušteniji nikad nego na ovom finalu, tako da, mislim, nisam uopšte sumnju da će... Pa na polufinalu? Polufinalu, to smo već pričali, to je bilo, to ne znam kome je bilo sve jedno posle polufinalnih mečeva, zato što je stvarno bio ubedljivo Alcaraz protiv Tsitsipasa, opet Novako izdanje nije bilo baš, da tako, mada je naravno on je to... Mislim, ono što je bitno da je, ne znam da li na jednom Grand Slamu manje setova odigrao je nego na ovom, Novak. Aha, misliš da... Mislim, manje setova... Od početka do kraja? Da, od početka do kraja. Dešavalo se, ali da, ovo je zaista bilo ekspresno, dakle, sa tim jednim, tako da to je bilo skroz okej. Kaže mi, jesi sad opušten? Vidi se, a? Zato što Deki ne voli mnogo medije, to moram da kažem. Deki izbegava medije, tako da smo ga, evo, zato smo ga i doveli zapravo više od 3 godine nakon početka Vision Go. Pa da, a pričali smo otprilike pre 2,5 godine sa njim i kao ajde, pa se viđali na terenu i sve, pa bi, ne bi, pa možda, pa sad smo uspeli da ga ubedimo, odnosno konkretno ti. Deki je jedan jako skroman čovek koji ima neskromne rezultate, ako tako mogu da kažem, pre svega kao teniski trener, pre svega kao čovek koji je, pa najviše te pamtimo, odnosno ljudi te najviše pamte kao selektora Fed Cup reprezentacije, odnosno Billie Jean King takmičenja, je li tebi to teško da prevališ? Jeste, ja i dalje to zove Fed Cup, ali... 7 godina si bio selektor, je li tako?
10? Ozbiljno? Da. Pa ako računamo Plovdiv i evropsku zonu, gde sam prve godine bio trener, tako kada je Tatjana Čmenica bila selektor. A, okej, okay. Da. Posle toga idu još dva Plovdiva i onda ide već. Da. I ajde, kad smo već kod tog Fed Kupa, bilo je to finale 2012. godine, ostaje nekako velika žal što Srbija nije osvojila Fed Kup sa takve dve igračice u tom trenutku koje su zaista bile dominantne, ali to finale je bilo protiv Češke, zaista, pa bilo je, mislim, 3-2 je bilo na kraju, ako sam vremen. Slažem se, svima nam je žao i to više ne možemo vratiti, ali jednostavno, uvek je bilo mnogo bitno u kakvom su stanju igračice, tako da mi pred to finale stvarno nismo imali sreće. Jelena je bila bolesna, Ana isto povređena, jedna i druga, tako da nismo baš u najboljem zdravstvenom stanju dočekali to finale. Tako da, šta se radi jednostavno. Da. I posle tog finala, u stvari, posle tog finala više nije bilo toga. Pa nismo se realno sastavili. Sledeće godine već prvenstveni žreb nije mazio. Imali smo kod kuće, u Nišu smo igrali sa reprezentacijom Slovačke, koja nam uvijek bila nezgodan protivnik. Oni su bili u punom sastavu. Mi smo igrali bez Jelene, koja je imala rupturu na stomačnog mišića. Anu, koja nije isto bila spremna, nije bila na tom meču, tako da smo praktično igrali sa Jovanovskom, koja je bila povređena. Beše Dolonci igrala tada. Dolonci prvi put se pojavila, ona imala problema sa astmom, to smo rešavali. Bojana imala velike problema sa zglobom leve ruke. Igrali smo sa Ivanom Jorović i baš nije bilo realno da... Pa Jelena, ako se ne varam... I pored toga smo u tom meču, kažem, imali smo sve. Protiv Češke? Protiv Slovačke, u Nišu. Aha, posle, da. 2013. godine, da. Pa dva meseca posle toga. Da. Ali, kažem, pored toga smo imali onako, bio onako tesan rezultat i praktično je trebalo samo jedan single, jedna igračica nam je trebala jedan dan, samo mislim da bi onda imali... Jelena posle, ako se ne varam, uopšte ni više nije igrala, samo je igrala, sećaš se kad smo bili u Kraljevu, kad smo igrali protiv Španije, kad nas je iznervirala Conchita, što je onako nadmeno i dala neki intervju, onako potpuno naš reda radi, pa nas je malo smorila Ivana i mene, ali hoću da kažem, tada je Jelena, čini mi se, igrala prvi put posle tog finala i posljednji put za reprezentaciju. Da. Pa posle toga smo imali protiv Rumunije u Bukureštu, tu je Ana igrala, imali smo neko play-out u Stuttgartu protiv Nemačke, tu je isto Ana igrala, Jelena nije. Ali, izvini samo, molim ti, Ivane, imao si jako težak posao, selektorski posao, dakle, to znam, sa Anom i Jelenom nekako spojiti, to je bilo stvarno, to je bio mnogo teži zadatak. Pa vidite, mislim, težak posao. Nije taj posao kao stručni, taj deo stvarno nije bio problem. I konkretno ni sa Anom i Jelenom stvarno nikad nisam imao problema. Jednu i drugu poznajem, trenirao sam i tako da... U početku je bio problem dovesti obe, ali taj prvi meč, međutim, posle toga je stvarno bilo okej. I kad god su bile u reprezentaciju timu zajedno, stvarno, nikada nismo imali problem i funkcionisalo je sve odlično. Čak neki put iznenađujuće dobro. Sećam se u Zagrebu, sa Rumunkama, ono je bilo, ono je šalo. U Zagrebu sa Hrvaticama. Oprosti, u Budimpešti. U Budimpešti sa Rumunkama. U Budimpešti je bilo 2008. godine, posle onog finala Ane i od Šrape su gubili Ana i Jelena. Kad je Nastasija, eto, kad je napravio... Da, to je bio, gospodin Nastasija napravio... incidenti. Ali zapravo je pomogao nama jako. Više nama nego njega. Apsolutno. Mislim, dobro, rekao si već onako, žal naravno postoji za tom 2012. Ali onako kad podvučeš crtu, u principu jedno onako dobro, ozbiljno iskustvo i generalno velika škola. Pa jeste, slažem se. To je stvarno i dugo je trajalo. To je 2006. godine. 2006. godine, da, prošli smo sad cijel taj put kroz evroafričku zonu, kvalifikacije, play-out, play-off, ulazak u drugu svjetsku grupu, ispadanje, opet drugu svjetsku grupu, prvi po
11. smo prvi put ušli u prvu svetsku, 2012. smo igrali prvu svetsku grupu. To je bio onaj meč u Ljidi, gde su Sputjela i Ana divno družili, to niko nije mogao da veruje. Ključujući strane, naše novinare. I njih dve. Predsednika Saveza, Bogu i tako. I njih dve. Stvarno su provodili vreme zajedno. A da šta, ajde, ako sam da kažem, da se pusti njih dve, da se druže, da nije bilo okolnih faktora, svega, okoline. Oni se jesu družile. To kažem. One su, napravili smo takvu situaciju i atmosferu da kad dođe reprezentacija, oni se jesu družili, pričali se. Ne znam kako ljudi to zamišljaju. Mislim, gledajte, uvijek postoje malo neki mediji koji traže neku senzaciju i pišu se svašta. Mnogo toga se pisalo što nije bilo tačno i što je odmoglo reprezentaciji, to nikad nisam mogao da razumem. Ja sam stvarno sve te godine sam izuzetno korektan bio prema svima. Imao sam razumevanje za medije, novinara, za njihov posao i zbog čega su tu i trudio se, pomogao, međutim ne mogu da kažem da su uvijek bili korektni i da su naslovi, tekstovi koji su pisali. U suštini, to je bio najveći problem sa tih 9,5-10 godina koliko sam bio u reprezentaciji. To mi je najveće probleme pravilo. Uvijek izvlače nešto iz konteksta, izvrtane su reči i onda sam imao problem sa igračicama. I to one čitaju i onda... Naravno, one čitaju, zašto si rekao ovo? Nisam to rekao. Nisam... Čak nekog vremena sam uzao snimam svoje. Da bi im dokazivao šta sam rekao, šta nisam. Ja te nikad nisam izvrnuo reči. Ma ne. Nadam se. Ne bi da ono, sa tobom, sa ne znam, bilo je dosta novinara koji su bili korektni, ja to spomenem mog prijatelja Vojvo Ličkovića, našeg prijatelja, ali tako, nikad probleme nisu bili, ali kažem, ne mogu to razumjeti. Nikad nisam bio u prilici da pročitam nekim stranim medijima da na taj način se neko ponaša prema reprezentaciji i sa tekstovima, naslovima i tako. A ja jedino što sam molio njih da vidi, ne morate mi pomognete, nemojte samo im odmažete. Međutim, eto, kažem, izvinjam se onima koji su bili korektni, ali bilo je među njima oni koji su jednostavno odmagali dosta funkcionisanje reprezentacije. No dobro, traže skandal, proizvode skandal i onda je generalno... Pa to prodaje novine, ja i to razumem, ali nekako... Nemojte mene više. Ne, pa nego nekako razumem, nisu neke dnevne teme, ali ipak u neki... reprezentacija, tako, državni tim. Postoji neki viši interes, nacionalni, iznad sad nekog tiraža u novinama i to. Osim reprezentacije, naravno, ok, imaš ATP iskustva, međutim, VTA je ono što te oblikovalo. Radio si se sa njim igračicama, sa Anom, sa Olgom Danilović, sa još nekim tenisarkama. Koliko se razlikuje taj rad sa individualni i ovako, to je nebo i zemlje? Pa, vidi, ja iskreno mnogo više, u stvari, ceo život sam proveo u tom nekom individualnom radu sa igračima i osim ako izuzme onaj period u tenis klubu AS kada sam, opet pre toga sam početak mi je bio vezan za individualni rad. Kad je Jelena Janković bila u teniskoj školi, Aca Simić, neki rad tamo na Trudbenik, na Zvezdi i tako. Međutim, posle toga sam, neke 94. godine sam, pete u stvari, sam prešao u tenis klubu AS, jer je osnivač je bio moj prijatelj dobar iz Vršca. Oni su osnovani taj klub i tu su neki početci gde su počeli Dragan Zarić, Nikola Vidović, Janko Tipsarević. A Dragana je tvoja zemljakinja. Dragana je, da, moja zemljakinja iz Vršca. Vršac je dao ozbiljno tu ekipu i trenera i baš je bila dobra nekako berba. Pa berba, mislim, da. Dao je, s obzirom da je malo mesto, dao je dosta dobrih igrača. Koji su postali, neki od njih su bili treneri, neki kao što je Čiča Željko su napravili, Dragan Zaric su napravili ozbiljni rezultat u profesionalnom tenisu. Mi ostali smo se negde našli u nekim trenerskim vodama, mislim, solidno smo uspešni. Ne nešto specijalno, ali eto. Dali smo svoj skromni doprinos. Vladislav Kiš izvršio, tako, takođe. Da, Vladislav Kiš, Dragan Zaric, Goran Lonec.
Dule Marjanović. Dule Marjanović, bravo. Da pomenemo Dule, to obavezno. Ti si bio dobar, ti si bio jako dobar u stvari kao klinac, je li tako? Ti si bio državni prvak. Pa, nacionalni nivo, to tako rekao. U to vreme nije bilo toliko, nije se toliko igralo po Evropi, po ITF, ono, praktično ITF. Mogu da kažem da su pioniri bili Janko i Darko i Mađarovski, ta generacija. Oni su to intenzivno igrali, počeli, razradili neke te sisteme i tako. Šta se igra, kako se igra i tako. Posle toga normalno se ova generacija. Sad je već to uobičajena praksa i razvojni put koji igrači prolaze. Igre tenis Europe, ITF i tako. A postoji jedna anegdota, recimo, pa sad ti meni kaže da li je to tačno, vezana za Moniku Seliš. Kad si igrao mali tenis sa njom ili tako nešto, jel? A znaš, znači. Ajde, ispričaj. Pa ništa, ono, Monika je igrao slučaje, Monika je svoj prvi turnir, ono, sa ocem, ono, došla u Vršac, ono, na turnir, tako, ja sam tamo bio klinac, 12 nekih godina, ono. I pošto je došla dan ranije i spavala kod mog trenera iz Vršca, bili smo tamo, stavili su nas da igramo malo. I onda smo neki mali tenis odigrali, mislim, realno sa Donajem nekim igrala, tad nije bilo light varijanti, ja ne znam kako ga je držalo u ruci uopšte, ali je bio otprilike do brade kada ga spusti na zemlju. I onda ona to nekako digne s dve ruke i ja sam već tu bio neki naveđeni klinac prvog države. I tu smo krenuli da igramo taj mali tenis i, da, vidi, spin je bio dozvoljen, ali obično mali tenis kada igramo, onda igramo ga bez spina, čisto da se razvija malo osjećaj, da bude zabavnog karaktera, međutim, to smo, igrali smo na jednoj kocki spinom, gde ona mene, jednostavno, ne znam da li sam dobio dva poena, jedan poen. To su bile kratke digunale na jednom, na polovini servis polja. Ja sad ne znam, ljudi koji igraju tenis vjerojatno mogu da shvataju šta je to. I, mislim, stvarno, blam je bio. Jer su mi svi zezali. Pa si sečak izgubio devojčice, tada je to. Još detence, još ja tamo, sad sam kao... U stvari, Monika ti je ubila karijeru. Pa, neki pomogao Moniki na karijeri da se razvije. Monika, to je sada sjajno bilo, ali posle toga kad uzmemo, ona je jednostavno bila pionir u nekog, pionir u svetu tenisa, jer je neke stvari ona uvela. Znači, kratka dijagonala se pre nje nije igrala, drive se nije igrao. Tako da, retko ko. Tako da je lopta u penjenju, retko koja igra u loptu u penjenju, tako. Bukvalno ona je to uvela u ženski tenis, je bilo izuzetno uspešno, kao što znam. Da nije bilo onog nesretnog događaja u Hamburgu, ko zna šta bi bilo, kad bi bilo. Nažalost, nećemo nikad to da saznamo, ali, kažem, sjajna karijera i posle smo mi se i družili i tako po turnirima. Po pripremama, jer Tenski savez Vojvodine svake godine organizovao na malom Lošinju. U ovaj hotelu Aurora, jednom kompleksu, organizuju pripreme gde su dolazili Hrvati i Slovenci. To je, ranije nije bilo indora, bila su dva balona u Beogradu, ostatak Srbije je igrao po školama, po salama, parketu i tako. Ako neko ima tepih neki, mada čisto sumnjam. Tako da to je bila, to je neke pripreme koje su tri nedelje svake godine organizovale. I onda je uvek bio na kraju pripreme organizovan turnir, mi Hrvati smo baš i, pošto smo godište, u stvari godina je mlađa od mene, Ivo Nišević je skoro svake godine bio sa Dumanićem i ostatkom tih hrvatskih perspektivnih igrača, jer Savez je vodio svaku konkurenciju, vodio po dva perspektivnih igrača, dva, tri, zavisi koliko ih je bilo u generaciji, tako da je uvek bilo 12, 14, 16, 18. Tako, im spominjam neke imena, ljudi ne znaju, i Subotice, Vojvodine, Biljana Veselinovića, nju znaju, to ona je bila redovna tim pripremama, tako. Inače, dve godine sam bio i cimer sa Monikom i njenim bratom, tako, u sobi. Lepo. Kaži mi, pričao si malo čas o asu i o tim, ajde, uslovima, da li ih je bilo, nije bilo. Postoji ona urbana legenda po gradu, se priča da si igrala u bazenu. Pa dobro, jeste se igralo u bazenu, igrao se, igrom slučaja, bazen je
puštao vodu je. I onda nisu mogli da nađu. Logično nekako je. Sad ja nikad nisam razumeo, ali sam pričao puno puta sa ljudima 17. aprila koji su tamo radili, jednostavno nisu znali gde otiče voda. Kako je to moguće, ne znam. Ali voda oticala i nisu mogli da ga poprave. I onda, prijatelj, gospodin Mitrović, koji je organizao, koji je inače imao transportnu firmu, bio Transport Commerce, tako se zvao klub u početku, on je gore imao, na 11. aprilu imao kancelarije, a pošto je igrao tenis, bio ljubitelj tenisa, došao je na ideju da zakupi taj prostor, se već nije koristio, stavljen je jednako tepih zeleni, najobičniji unutra, obložili su se one bočne strane zbog kontrasta i zbog ono, i to je to, dalje istorija. Dalje legenda. Bukvalno. Tvoje čerke... To nisu bili uslovi, to uopšte nisu bili uslovi. Kaže, bazen, to uopšte nisu bili loši, su bili jedni od boljih uslova Pa na početku je, da. Ako ne računamo, Gemax, da su stvarno, to je... Pa dobro, da. Gemax je 2000-te pa nadalje, ovo su još ono kod... Taj tepih je na početku 90. Bio vrlo korektan, posle se onako malo izlizao u bazenu taj tepih, pa je već onako malo počelo, ali bilo je skroz okej na početku. Pa jeste, jeste, ono, kako se troši, on malo postaje i brži, ali trenirao je Nenad Zimunjić, Marko Nešić, puno igrača dolazilo dole, svi naši igrači su dolazili i trenirali. Čerke su ti, kad su bile male, bile vrlo zainteresovane za tenis, znam da si tada molio Boga da se nekako predaš nešto drugo i... Bog ti uslišio molitve. Pa, nažalost, to je taj period kad su se one rodile, ja nisam veći deo godine, možda, 90 meseci sam provodio na putu, nisam mogao da im se posvetim. Klub tada nisam imao nikakav organizovan da mogu negde da ih usmerim. Supruga isto bila zauzeta, nije mogla da ih razvozi po tim aktivnostima. Jedva smo išli, ispoštovali one balete, znaš kako već ide sa devojčicama, gimnastike. A i supruga je operska pevačica i trakorska, tako da to su nekad skroz druga interesovanja. Pa, bila je ona, jednostavno nije imala vremena i bila angažovana oko svog posla, nije se bilo, a babu i dedu nismo imali u Beogradu, tako da... Nažalost, decu nisam imao priliku da ih tu zadržim, ali... težak je to put, možda i na kraju krajeva znaš, ti imaš dete u tenisu. Možda znaš. Težak je put i što kaže prijatelj, Acu Simića, mog kolegu, našeg izuzetnog trenera, stručnjaka, poznaješ, kad sam počeo da radim, njegova mlađa ćerka je baš bila talentovna. I onda, a Aca u to vreme sa Jelenom radio, Jelena je kod njega i počela tako da igra tenis, teniska škola i tako dalje, i na Zvezdi su radili. I onda kad sam ja Acu pitao, rekao, Aca, pa zbog čega, gledaj, Sonjicu ne daš, ne gurneš malo, ne podržiš je više i to. Ma, kaže, pustiš, ne daj Bože, kaže, ako bude dobro, šta će onda? Tako da to je vezano za nas koji smo trenerima, mislim, koji se bavimo tenisom i trenerskim poslom. Jednostavno, ako dođe u situaciju da dete dođe do nivoa gde treba da se više isprati, da mu se posveti više vremena, vrlo je prosto, dolaziš do trenutka kad moraš da, ne možeš i da ispratiš dete i da radiš. Ako prestaneš da radiš, jednostavno... Mora posveći na spratanje. Deki, evo sada samo kaže za muziku 60-ih, dobijem poruku, Filip Stasević napisao kako je, kaže, kakve 60-te, Deki sluša ženu. Sad pazi, ovo ima dvostruko značenje, znaš. Je slušaš ženu ili sluša ženu? Šta je tada? Ili oba? Pa jedno i drugo. Jedno i drugo. Pomenuo si Acu Simića, moram da te pitam. Da li je iko ikada imao bolji drop shot od njega? Pa gle, vidi, Aca Simić je prvo, mislim, sjajan čovjek. Sjajan čovjek i... Mislim, za mene uvek ono bio naš najbolji trener, tako je. I dan danas je. I mislim da nije imao dovoljno prostora i da nije, jednostavno, nije imao dovoljno prostora dato i omogućeno da on, i kada je bio ono na vrhuncu, da nastavi da radi, jednostavno. Ne znam kako bih vam objasnio, da jednostavno, nema se puno prilika, je. Nema se puno prilika da se naprave neke rezultati i napraviti tu atmosferu, da li je to klub ili prostor
gde ti radiš i gde možeš da dođeš da dođeš u situaciju da imaš selekciju dece, da radiš sa kvalitetnom decom, da treba puno stvari da se poklopi, tako, i kvalitet dece i porodica koja to podržava i finansijski uslovi da budu ispunjeni. Tako da, nažalost, mislim da Aca nije imao, Aca Simić nije imao priliku da puno je uradio, puno igrača je napravio, jednostavno bio je bukvalno kao u fabrici. Da, one držane, taksimetari, sati na terenu, mislim, i sati. Ne. Kažu štancove državne prvake sa puno igrača radi. Ne, znaš, ključujući, ja se sećam. Jeco Janković koja je najbolje rezultate postigla od svih njegovih takmičara, ali bukvalno i sa muškarcima i sa ženama. Sada ne spominjem Gorana Mihajlovića i ove drugi igrače koji su s njim radili, ali stvarno sjajan čovjek i sjajan trener. Znaš, stane ugao, uglavnom uđe u stranu i onda kada skrati to ovako samo... Pa evo, moram da samo kažem, jedan podatak, ja sam bio u Vršcu, klinac sam bio sad, koje to godine bilo tačno, ne mogu se setim, ali Aca Simić imao hendikep jedan da na jednom putovanju sa reprezentacijom juniorskom su imali sa saobraćajnu nesreću u Rumuniji, tu kod Temišvara negde, gde on završio u bolnici i... spletom nesrećnih okolnosti, on je izgubio nogu. Tako da je on od tada praktično sa protezom, je bio na terenu i radio. I ja se sećam da je on, kada se to već desilo posle toga, da je on našu prvu saveznu ligu u Vršcu igrao, da je sad pokojni naš Davis Cup reprezentativac, da je 6-0 njega dobije. Puno igrača, malo ko je mogao dobije njega da pobedi sa protezom. Tako da kažem, stvarno izuzetan čovjek i trener. Ništa, kad si pomenuo, to im je ona priča sa Zvezde, kada je Španov reket šilom, ne na mašini, znaš. I onda je uzu šilo i udrlo. Da, su ljudi koji nisu znali. I uz put izuzetno duhovite. Da, uvek je. Zaključit ćemo to, da. Ne samo zbog toga, nego ovako, generalno. Deki, sada onako otvaraš jedno novo poglavlje u svojoj karijeri, a to je akademija. Tvoja akademija, Dejan Vraneš, koja je nedavno počela s radom i zapravo je tek u povoju, ili tako? Pa jeste, trenutno u povoju. Ono što je bilo za svaku akademiju, malo njih koji imaju, kažem, svoju zemlju, svoje terene, uglavnom se to rentaju teren, tako da je to u Srbiji isto problem. Mislim, na kraju krajeva znamo i Novakov primjer, i Jankov, i ostatak. Pa, mislim, Nikola Živković jedini u Nišu ima. I Elit u Novom Sadu, da. Ali u Beogradu je to jako teško. Tako da ja sam uspio nekako da zaokružim tu priču. To mi je želja bila. Stacionirali smo se na tri mesta i formirali smo neki stručni tim. To su ljudi neki sa kojima sam kroz cele karijere radio. Naravno da upotpunjujemo još uvek. To je uvek najveći izazov za svaku akademiju, napraviti dobar stručni tim i zadržati kvalitete, sad kažem. Naravno da svaka akademija posle nekom ekonomskom principu, taj ekonomski moment je bitan i to treba ispoštovati, ali tu je praktično najveći izazov ispoštovati to, a i zadržati kvalitete. Tako da vreme će pokazati, jel tako? Ništa, ali ćemo da uspemo u tom. Da, pa dobro, znam, baš sam malo pročačkao vaš sajt koji izgleda super, tako da ljudi mogu na sajtu tako Dejan Vraneš Akademija da saznaju sve ovo interesantno vezano za samu akademiju, jel tako? Gde, šta, kako i tako dalje. Super, mnogo sreće u tome, što da ti kažem. Ivan, ja često dobijemo pitanje, ja mislim da si ti jako kompetentan da odgovoriš na to. Šta se dešava sa tenisarkama u Srbiji? Zašto nema rezultate? Zašto ne mogu da isprate ni blizu, recimo, u ovom trenutku taj trend, jako kvalitetan trend koji imaju muški, koji imaju muškarci? Pa, teško, najiskrenije, svi ti rezultati kod nas koji se pravi nisu rezultat sistema nekog, koji, nažalost, nije uspostavljen. Ne kažem da je lako i da je bilo moguće, ali nažalost nije. Tako da to su neki individualni napori, individualne priče igrača, roditelja, trenera. Sad,
zbog čega nije realno imamo, trenutno imamo više, mnogo više igrača u muškoj konkurenciji koji su igraju na vrhunskom nivou nego devojaka, ali jako teško odgovoriti na to pitanje. Imamo, u svakom trenutku smo imali dobar potencijal, dobre igračice tako se, koje mogu nešto da urade, ali slažem se da nije u tolikom broju kao kod muškaraca. Znači, prosto... Samo individualne priče. Da, slučajnost, hoćeš reći na neki način. Da. Mada malo, verovatno ima da prosto jedan drugog guraju u toj konkurenciji. Mislim da je to vrlo, znaš, kao što su i Jana i Jelena sve vremeno... Pa recimo da, da Novak još uvijek igra, Janko je do skoro igrao, Nenad još uvijek igra, Trivicki isto do skoro igra. Tako da, oni su tu mnogo, mnogo više ukli nego naše igračice. Jelena ne igra već dosta dugo, Ana isto... ustala. Mislim da ima i toga. Da. A da li imamo bazu dovoljno široku koju možemo onako dobro da oblikujemo i da usmerimo tamo gde treba? Mislim, govorio se o tome, nema nekog sistemskog vetra u leđa, ali... Tako, ono što je činjenica da je broj takmičara, broj dece koji se bave tenisom zadnjih, ne znam, 7, 8, 10 godina, da je drastično opao. Tako, to su neki podaci koje može svako da iskopa na internetu ili već, tako. Na to je puno, kažem, puno uticalo to što nije napravljena atmosfera i nije napravljen sistem gde će da se tenis, srpski tenis, da se brendira, da se pozicionira u svetu na mesto koje mu pripada. Sad, to je Greška saveza? Ma, Greška saveza, Dosta faktora. Pa dosta faktora utiče, sad, možda nije bila situacija, kažem, možda ideje nisu bile adekvatne. Sad o tome da pričamo, jednostavno vreme je prošlo, nažalost. Ja bih voleo da se nešto promeni, da se iskoristi još ovaj moment gde mi smo u jednom momentu, da kažem, moment tamo 2010. godine, od 2008. ali tako, pa nadalje, moment je bio sjajan. Imali smo u vrhu koliko igrača. Znači, to je bio moment kada je trebalo da se iskoristi i da se sve to... Ali uvek imaš neku decu koja imaš sada malo Mijo Ristić, Lovra Drugović, pa to su sjajne, pa to sam sad teo da vam kažem, da mi imamo i dalje, nemamo 10 igračica, tako. I to ide od generacije do generacije. U nekoj generaciji imate 2-3 igračice koje imaju potencijal za velike rezultate, neki put nemaš. Ali... Mislim da još uvek, ili tako, može da se to promeni, da može, ali što tiče baze, pitao si me za bazu, pa mi smo bazu uvek imali, što tiče talentovane dece, to je to u generalnom sportu, pa pogledajte šta, koliko godine, šta nam je sve rađeno i jednostavno došli smo na, sa Jugoslavije, Srbije, Crne Gore, ili tako, došli smo na ovu veličinu, tako, i mi dalje imamo sjajne sportiste, sjajne, negde smo potonuli, ili tako, u nekim sportovima gde smo bili, jednostavno, ali opet je to nedostatak nekog sistemskog rada, nekih interesa. Ma jasno. Duga je priča, mislim. Mislim, znamo, svi znamo šta je, tako da samo, da, sad ti se mučiš da nađeš reči, zapravo mi te mučimo, a svi znamo šta je problem. Moram da te pitam drugu stvar, kakav nam je trenerski kvalitet? Pa, ima puno dobrih trenera u Srbiji, mislim, puno, dovoljno. Ali oni dovoljno rade na sebi da se usavršavaju, da pokušavaju još da nauče. Ne mogu o tome da pričam, jer nisam sa svim trenerama u kontaktu. Imam nekoliko ljudi, možda desetak trenera sa kojima sam u kontaktu, što generacijski, što smo bili u prilici da sarađujemo i tako dalje. Ima dosta igrača koji su mi bili u reprezentaciji kao sparing partneri, koji sad rade kao treneri. Tako da mogu kažem da ima kvalitetnih trenera. I jesu raštrkani, i možda i dobro što su raštrkani, da nisu i ne mogu da budu svi na istom mestu, ali mislim da ima dobrih trenera. Da li rade na svojoj edukaciji, ne mogu da odgovorim na to pitanje. Pa to je individualno, nema razmišljati. To je više za njih, znam koji rade i koji imaju ambiciju da i već prave dobre rezultate. Više okrenuto bilo ka krovnoj instituciji, izvini, da li se trudi da rasporedi znanje neko? Ali ono što mislim da je bitno za naš tenis i što bi bilo bitno,
Mislim da je propušteno da edukacija trenera na onom početnom nivou, da mislim da tu moramo mnogo zbiljnije da se pristupi i da se mnogo više pažnje posveti tim trenerima, da se radi ozbiljnija edukacija, jer u tom periodu, tu ako se kiksne i kad se propuste te 2-3 godine, postaje jako, jako teško to nadoknaditi i ispraviti i puno tu dece bude, kažem, uskraćeno i možda... Da, jasno, limitirano. Pa limitirano zbog tih prvih 2-3-4 godine koje provedu na sa neadekvatnim... Da, i to ne samo sa tehničke strane, nego i sa pedagoške i psihološke strane, možda čak i češće. U svakom, da. Da, da. Kaži mi, da li može i kako, pošto evidentno je činjenično stanje takvo, da postoje i neki koji sebe nazivaju trenerima, i onda uzmu korpu lopti i onda kao nešto izbacuju i ne znam, cene sata su ovakve ili onakve, nije, to je sada manje bitno. Kako može toj pojavi da se stane u kraj i da se baš u najranijem, najosjetljivijem periodu bavljanja tenisom deci ipak pomogne u radu sa stvarno stručnim licima? Pa vidite, može se stane na kraj. Postoje sigurno i takvi slučajevi, ili tako? A mislim da to bi teniski savez trebao da da jednostavno reguliše i da se vidi kako da se jednostavno licenciraju treneri da... Pa dobro, neki licenciraju ne ima. Ne, to je, da, to postoji sad, ali neka kontrola neka i da na neki način da se roditelji koji se počinju da bave ili koji imaju želju da im deca počne se bave tenisom, da oni budu neki način upućeni, jel? Nije problem što mi imamo, naravno, licenciranje trenera kod nas postoji već dugo i nije to problem, mada mislim da bi ozbiljna edukacija tih trenera morala da bude za tenisku školu i to. I jednostavno da shvatimo da ne može svako ko se prijavi na kurs, ne može dobije licencu. Treba pomoći, treba možda prolongirati, treba vratiti na neko doškolovanje ili tako, ali... To, pa mislim, popravni bato, avgust. Tako je, na avgust pa vozi dalje. Jednostavno, ali sad... Ne volim nikada da nešto kudim, a da nemam rešenje koje da ponudim. To sam te pitao, šta sve može eventualno da se desi da bi se popravilo? Na neki način bi trebalo da se omogući roditeljima koji žele da im se deca počne baviti tenisom, da znaju gde se obrate, da dobiju informaciju koji nivo gde mogu dobiti treniranje. Da, ta sistematizacija. To mislim da bi bilo. I onda svako može da bira. Hoćeš na jedno ili drugo mesto, kod jednog ili drugog trenera. Naravno da ne mogu svi treneri budu vrhunski, ali jednostavno mora da... Mislim da bi to moralo bude mnogo strožije za obuku trenera teniske škole. I tu da uspostavimo sistem, da se zna šta je. Znači, ne može da... da svako radi ono što misli da bi trebao bez ikakvog iskustva. Pa to što kaže, časići, onda na Koponiki daju časove skijenja. Pa da. To je ta priča. Deki, gledaš tenis, pratiš tenis? Pa provodim, pitam me, Ivan, provodim dosta vremena na terenu, tako ne mogu da ispratim sve treninge, ali hvala Bogu, mogu da vratim na TV-u sve mečeve koje je 72 sata, tako da ispratim ono što me interesuje, što je interesuje. Ostalo, pratim rezultate. Je li ima neke ove razlike muški i ženski tenis ili pratiš jednako ili te možda više zanima VTA? Pa ne znam u kom smislu da ima razlike. To me pitanje, to uvek me pitanje izluđivalo kaj se zove. Iznervio sam. Znaju. Ne, razlike u svom praćenju, da li nečemu daješ prioritet? Pratim jedno i drugo, pogotovo naše igrače i to ne propuštam. Kao što pratim i naše sportiste u drugim sportovima. Ali opet se ta priča o toj ravnopravnosti onako zahuktava. Pa prilično, da. Da, opet imamo te razne neke. Kakav je tvoj stav tu? Pa gledajte, ja sam puno vremena proveo pošto smo bili po turnirima, nekim Grand Slamima, olimpijskim igrama i tako sa našim igračima i tako muškarcima. Ti si u Pekingu bio zapravo, je tako, selektor tima. Peking muške i ženske, da. Da, celog tima, da. Da, u Londonu u ženskog. Znači, uzu si bronzu, u stvari, u Pekingu. Sa naukom, da. Da, Što ga nisi naučio smeč?
Jao, to polufinale. To nije prvi put, kako se zove, nažalost, još par puta imamo i skorije primere, dešavalo se, ali nikad ne pričam ako neko ne pita. Ne volim to. Evo, pita ti Ivan. Pa do, nije za... Ma ne, zezam se sa zbog hekinga, pa nam je taj smeč svima onako. Ako mi malo bude pitao, reću. Ali proste, jednostavna stvar, ali nije ni bitno sa to. Šta beše pitanje? Pitanje je muškog i ženskog tenisa, te neke ravnopravnosti. Ako pitate, samo se poteže pitanje price money-a i ravnopravnosti te neke. Ja ne znam, moje mišljenje je stavio da jednostavno jeste žene igraju dva seta, muškarci igraju pet. Ali jednostavno one imaju svoju publiku, muškarci imaju svoju publiku. I ne vidim zbog čega bi to uticalo na imaju svoje sponzore, je li tako? Ja ne vidim zbog čega bi to uticalo na neku drugačiju preraspodelu novca. To je moje mišljenje sad. Ne kažem da sam u pravu, je. Ne, dobro. Mislim, Ivan i ja dosta pričamo o tome, to je zapravo nekako večita tema, a da ne pričamo, naravno, i mi dosta potencijalno na tome, da ne pričamo o putu koji se... Kroz koji se prođe... I dečaci i devojčice prođu da bi došli do nekih rezultata. Mislim, isti je put, nema razlike. Trener isto košta. Ne, to apsolutno nema razlike. Meni samo nije bilo nikada jasno ono što je činjenica. Prvo, žene, naravno, muškarci i žene nemaju iste fizičke predispozicije. Ne može da bude nikad muški i ženski tenis, kao ni jedan drugi sport ne mogu da bude iste. Hoćemo poredimo košarku ili odbojku ili rukomet, tako? To je neuporedivo. Slažite se sami. Naravno. To je tako isto i tenis. Međutim, ono što me uvek malo iritiralo i izluđivalo je da postoji razlika u treniranju muškaraca i žena. I da postoje razlika u muškom i ženskom tenisu. Po mom mišljenju, i nikad nisam pravio razliku, niti postoji razlika. Ono što je činjenica da, ogradit ću se do pre par godina, primetio sam da se tu malo menja situacija. A gde se menja situacija? Situacija se menja u smislu onog što su žene sposobne da urade na terenu tehnički i na šta liči njihov tenis i muški. To stvarno nije za poređenje bilo do skoro, pa ni sada. Ne. Zbog čega tako i zbog čega neko žene uči ili ih pušta da igraju na drugačiji način, što je često grozno za videti, je li tako? Ali neki od njih, onih 100, ne, naravno, ne igraju odvratno svih 100. Ja sigurno ne mislim na sestre Williams koje igraju savršeno, je li tako? Sve tehničke usluge ispunjavaju na kraju, zbog toga su, pored fizičke predispozicije, i toliko su bile superiorne u ženskom tenisu. Ja stvarno, nikad mi nije bilo jasno zbog čega neko tamo u nekom klubu, neko žensko dete ne uči isto kao što se uči muško dete, podučava, i zbog čega ne postoji razlog da, kako se zove, da to ne bude tako. I na kraju krajeva, sve moje bivše učenice, igračice, stvarno sam se trudio i mislim da su vrlo, vrlo, vrlo blizu nekom muškom stilu igranja. Šta to znači? Kreativnost, maštovitost, raznovrsnost? Od vizualnog nekog tehničkog smisla, tako kako ona izgleda na terenu, pa do toj neke kreativnosti, do neke selekcije udaraca i tako, žene ne igraju slice, ne drop shot i tako. Neke na mreži su tanke, zbog čega ti voleji tako izgledaju grozno, zbog čega back-end vole igraju s dve ruke i tako. To su neke stvari koje nemaju veze sa fizičkim predispozicijama. I nemaš objašnjenja zašto se to tako? Ne znam, ali mogu da kažem da sam prijatno iznenađen da sam na nekim prošlom, naravno, sve turnire, ITF, prijatno sam iznenađen da zadnjih par godina sam na ITF-u vidio kod devojaka, devojčica, mnogo više njih su tehnički korektne, da to nema veze sa onim tenisom koje su žene ranije igrale. Naravno da je trend u ženskom tenisu od sestara Williams pa na ovamo, da su sve veće atlete, ali tako, da su fizičke predispozicije sve više poboljšavaju se, ali tako, izraženije su. Tako da ranije smo mogli da vidimo onako zdepaste sa stomacima, igračice, onako koje ne liče ni na šta je pred
20 godina, sad već to nije slučaj. Dobro. Pomenuo si sestre Williams, čekaj, ti znaš Jovu Savića, on je tu negde tako kod ti, jel tako? Pa Jovo Savić je mlađi od mene, mislim, ali je dosta vremena proveo u Nemačkoj kao Becker sparring partner i uopšte... On je 64. Ja sam 69. Da. I posle toga, posle Beckera, kada je Becker, kada se Beckerom kažem da je smanjio tu angažovanost, posle je krenuo sa sestrama Williams i dugo godina je uspešno radio tamo, tako da... I ovo je stvarno sjajan trener, sjajan čovjek i joj velike rezultate napravio sa njima. I jeste je bio kao, reći da je radio kao sparring partner, ali mogu kažem da je bio i kao radio kao trener. I ovo sam već je dobio sestri Williams, ne samo Karsten Braš. Da. 47 godina, da. Jel tako? Pa eto, to je to. Dobro, deke, mi uvek naravno prođemo malo u svakoj emisiji ono što je bilo. Pa ćemo kratko samo da sada prođemo ove turnire koje su završene. Ono, smena na broju jedan samo. Ajmo prvo dame, pošto je Deki tu i evo njegova omiljena Petra Kvitova koja nam je uzela tu titulu. Kvitova i Šafarova si bila, tako beše. Njih dve su bile tada glavne. Šafarova isto. Da. Evo, Kvitova uzela titulu u Berlinu, dobila Dono Vekić u finalu. I Ostapenko je u Birminghamu dobila Krejčakovu. Dobro, Krejčakova naravno uzela dubl, ali eto, ostala bez... Igrala finale singla. Nije loša nedelja bila za Barboru, a? Tako je. I što reče Ivan, sitnica smena na prvo mesto na svetu, pošto Alcaraz uzeo Queens, dobio Demenor u finalu i... Što si ti radio? Bublik dobio ga u finalu Halle. Da. U tri seta. Da. Ajde, ali ovo me zanima, jel si gledao malo Alcaraza na travi sada? Ove mečeve na Queensu. Iskreno nisam pratio. Meni se još uvijek ne snalazi onako kako treba. Protiv Rinderkneša se onako na mišiće provukao i stvarno je bivao iz meča u meč sve bolje i bolje i on je sam izjavljivao da nije bio konforan pa da se sve lepše osjeća na terenu. Ali stvarno je primenio neke stvari koje su tipične za ovu podlogu i nije ona anketa sa početka uopšte toliko... Da, ja mislim da će vam napraviti pauzu sad u ovoj nedelji do... Pa da, ništa nije prijavljeno. Nije prijavljeno. Mislim što je okej. Mislim, niko od tih jačih sad nije... Možda odigra Budels neki ili nešto, ali... Pa moguće, da, kao što će Novak odigrati Harlingem ovaj protiv TFO. Treba da odigrate jedan meč, ali dobro, znamo da Novak... Ako se ne varam, Novak je posljednji put igrao 18. turnir pre... Wimbledona i to je bio Queens ono kada je izgubio Čevićevno meč lopte. Jedno ili dve? Mislim da su čak i dve bile meč lopte. Ali on odigra samo to. Prošle godine igrao Harlingem, igrao je sa Ožeom, ako se ne varam, taj jedan meč. Tako je nešto bilo, da. Pre dve godine igrao Budels, nije bitno, dakle, ali to su pominjali pre emisije. Dakle, Novak je prosto tak, on dođe, uzme Grand Slam bez prethodne pripreme. Pa mislim da ima dovoljno već iskustva i da jednostavno treba paziti na svoje telo, mada je, kažem se, savršen, tako, stvarno je impresivna atleta. Međutim, godine su ipak tu i neke povrede koje je vuk od ranije, tako da on tu balansira, ima dovoljno iskustva i uglavnom je fokus na te Grand Slamove. Evo, znamo da je sad odigrao ovaj Adelaide i to ga je skoro skupo koštalo, kako se zove, pre Australije, ali nema potrebe jednostavno, on je spreman je to, da tamo je fokus u pravom trenutku. Da, i neće imati sada pritisak, mislim, imaće pritisak naravno, ali... Pritisak uvijek postoji i opet on juri veliku stvar. Jeste, ali sada je, hoću da kažem, odnosno na Roland Gross, kada je bio taj 23. konačno. To je zacrtano bilo, da. Sada već onako rasterećen dolazi i baš pričam sa ljudima i nekako zaista je to uverenje da niko ne vidi ko bi zaista mogao Novaka da ugrozi, ako je Novak zdrav, fit. Ja se iskreno nadam samo da se nije pustio više nego što treba, da nije previše rasterećen, ali nije. Mislim da je njegov motiv stvarno, njegov motiv je sjajan i to što radi i što još uvijek radi i ta energija i želja koja još uvijek ima da je stvarno za divljenje.
Pa eto, i u 37. godini života može da uzme ovaj career slam, ovaj zapravo u jednoj godini da uzme sa 4 slama, onih, što bi bilo zaista. Ima onih po mrežama se vrte, onih gde da, sedi, ovaj, se. Ali vidiš ti, ima duhovitih ljudi, je. Ti periodi, te nisu misli kao pa ne može niko više od Borga, pa je došao Sampras, pa ne može niko više od Samprasa. To sam isto htio, to sam isto htio. Da, pa i Nole sada i njih, ono, znaš, mislim, ludilo kakva. Da, bilo mi je zamislio posle Borga i to da će doći neko koji će da bude toliko dominantan i superan, pa su došli Sampras i Agassi i ta generacija. Pa posle njih, ma nema šanse niko. I onda sada kada došli Federer i pa sad Novak i... Da. Tako da neko sada pita da li će opet, pa ko to može znati. Ali vidiš, da li neko, mislim naravno pod uslovom da bude zdrav, da li neko može da bude ozbiljan takmac Alcarazu? Jer svi ovi sad i srednje i iz mlađe generacije se nisu pokazali toliko konstantni pre svega. Pa sad iz ove perspektive kad gledam ono je stvarno impresivno delo na terenu. Ali opet vidimo da njega muče povrede i način na koji igra iziskuje dosta energije, tako da ja mislim da neće možda biti toliko kao Nadal, toliki problema sa povredama ima, jer Nadal, moje mišljenje da se Nadal još više troši od njega na terenu. Mislim da on za nijansu lakše igra od Nadal, ali da je način na koji igra izuzetno fizički zahtevan, to je evidentno. Međutim, stvarno, izuzetan igrač, sjajan je dečko i mislim za tenis da bi bilo značajno da, ja mu želim stvarno da dugo traje i da traje veliki rezultat. I da nikad ne stigne Novaka, naravno. Da, dobro. Da, navijamo da Novak ode na 24, kada bude išao sledeći Višnjan Gost za nedelju dana, Novak će već odigrati taj prvi meč, novi, tako da ćemo da se malo bavimo i sa tim, ali na malo drugačiji način. O tome ćemo nešto kasnije. Da. Hoću da kažem, pre nego što krenemo na pitanje gledalaca, samo da smo konačno uslišili molbu mog gledalaca i da smo napravili Smash It ligu Vision Go. Doduše nismo mi, nego naši gledalci. Ali evo, napravit ćemo dakle, ligu za Wimbledon i sve što treba da uradite da skinete aplikaciju Smash It i da ukucate kod 514-585. Dakle, 514-585. U narednim danima ćemo puštati na našim objavama još taj kod, tako da se to prijavimo što većem broju i da odigramo taj Smash It. Pravo ti kažem, ja još uvijek nisam provalio kako to funkcioniše, nisam još uvijek odigrao ni jedan turnir, ali da vidim da su... koliko gledalci znaju bolje od nas. Recimo i to, ali to je neka vrsta teniskog fantazija koji postaje jako popularan, tako da ajde da vidimo kako će to da... Da ćemo prođemo dobro, jest. Mada sa pogađanjem nešto... Pa tanko. Dobro, ja se sjećam mog triumfa iz Londona, sjećam se Toldija, tako da... Jeste, Toldija je bio. I bit će ponu. Da. Dobro, ništa, hoćemo da krenemo na pitanjice polako, a? Pa red bi bio. Ajde onda izvoli, otvori, pa da... Šari, pozdrav momci, šta mislite kako će Hurkač i Šapovalov proći na Wimbledon? Šapovalov... Pa ne znam kako je prošao sad na ovom prethodnom turniru, ja mislim da on vazduh nije pogodio onim forehandom, a može da odigra stvarno vrhunski tenis, Hurkač nije u nekoj formi. A to su tipovi igrači, mislim, to su igrači... Mogu da prorade, pogotovo na Grand Slamu, na Wimbledonu. Ali mnogo zavise žreba, zaista kod tih situacija moramo sačekamo u petak je žreb za Wimbledon i to nešto ujutru, čini mi se, pa ćemo imati naravno mnogo bolju sliku. Marko Pantelić, pozdrav, obzirom da od 2021. godine više ne postoji grass court formula, Novak ove godine neće biti prvi nosilac na Wimbledonu. Da li mislite da će ga Wimbledon ispoštovati u pogledu igranja celog turnira na centralnom terenu? Ja mislim da neće. Ne, Wimbledon inače ne ispoštuje svakog igrača da, mislim, nije to poštovanje, to su jednostavno pravila organizacije i morat će jedan meč sigurno da odigra na Ketu, tu nema greške. Iskreno nisam siguran, zato što... Misliš? Znaš zašto? To je bilo vreme kada je bila velika trojka i velika četvorka. Onda su ih smenjivali i onda je uvek bilo obavezno, ali sada kada nema ni Nadala, ni Federera, samo je Mari tu koji teško da će dobiti više mečeva priliku da igra. A dobro, i puste ove za one sa jeftinim kartama. Koga ćeš da pustiš na centralni teren ako ne Novaka?
Koga? Pa ne, naravno, pa, pa Alcaraz, ali ne igra isti dan. Ja. Koga? Znaš, tako da ja mislim da će Novak igrati sve, sve, mislim, to nije pravilo koje je, znaš, koje je statut u Wimbledonu. To je prosto neko nepisano pravilo bilo, ali ja mislim da će Novak ove godine igrati sve meče na, na centralnom Misliš? Terenu. Misliš? Ja mislim da će bar jedan da mu stave na kec i stavit će na centralni Norija. Pa Norija i koga još? Pa nekog, nema veze. Ne, mislim, da, ajde vidjet ćemo na kraju krajeva, ali vidiš, ispravili su oni kik sa, sa posterom, to su ovi, to se podigli stopama, ono, ogromna, ali vidiš onda ljudi, i to smo pričali, koliko ljudi imaju potrebu da, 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 da stalno nalaze neke, neke, znaš, ajmo da pričamo sad o ovom, da dižemo tenziju u ovom i tako dalje. Stalno se nalazi nešto novo. Pa ne, ne znam šta bih rekao, ali ono, da, da nije u redu, nije u redu. Da, mislim. Da, tačno, tačno. Ako neko mesto, neko služuje tamo... Tako je, tako je. Oni ove, praktično ali, zaštitni znak turnira. Jeste, ali još uvijek nisu određeni nosioci, tako da, mislim, ja ne vjerujem da, da, da će se promeniti nešto. Kapiram da će Alcaraz biti prvi, da će Novak biti drugi. Pročitao sam izjavu Paula McNamee, ti se sećaš njega, Australijanca, ovi, koji je rekao da, je, da, da će to biti problem Novaka psihološki, psihološki jer kao naviko je da će da je prvi, pa kao sad ako je drugi, će re... Jer realno da si to rekao, majstore, da je to sada problem za Novaka, psihološki, pazi, pazi stena čovjek, ono, i sad će to vidjeti. Sebe dalo žrebu, kao ja, ao, ne mogu da igram. Da je neko drugi rekao, okej, okay, ali on baš... Da, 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 da. A ja se sjećam McNamee-a, ovi, Ivan je malo mlađi, pa se možda ne sjeća, se sjećaš u Australiji, Bože, gde smo igrali protiv Australije, Zagreb, Split je nešto bio sa Ostojom kad igrao meč, no. 10 sati kad su igrali oni, da, Marko pa, Ostoja meč. Da, da. A McNamee je bio strašan dubli igrač. Da, da, da. Da, da. E, ali je tu igrao single, u to taj razgupu. Mislim da je Zagreb bio, no. Ili Split, jedan od tada je bio, no. Ali sjećam se tog meča, tu me nervirao, Ostoja vodio 2-0 i ovaj ga krenuo dobio 3-2, od tad ne valim po, ovaj, McNamee-a. Evo. Evo zašto. Ajde. Ajde, loš sam u procen. Andreja Nećijević, pozdrav legende, viš, jel si se odmorio i napunio baterije? Skroz. Izdao si što si skočio u majici za onaj vlogić, pamtimo i dalje to, i tako dalje, i tako dalje. Antifriz, ukoliko dođe ponovo do meča Novak Alcaraz, koliko će se on razlikovati u odnosu na onaj u Parizu? Pa mnogo. Pa, mnogo. U Parizu je Alcaraz ima taj problem, tako i ono. Kad se desio, tako da... Misliš, sad će mentalno da pristupi drugačije meču, sigurno? Pa vidi, Miško, to mu se desilo, ne znam, ono, desilo se, ili tako? Da. S tom povredom, sad, da li je povreda, koliko je povreda, on je završio meče, tako? Pa vidiš, kažu da je psihološki bio moment. Grčevi, znaš, pa da se stavio. Da, moguće. Da je posljedica stresa bila. Odmah Andreja Nećijević odgovara, kaže, razlika će biti u tome što ovog telo neće izdati, jer će ga Nole potamaniti za sat i 30 minuta. To se pa, iskreno nadam. Realno bit će veći favorit Novak nego što je bio u Parizu, to je sigurno. Da, to je sigurno. Da, da. Godzi, pozdrav, da li mislite da će Novak imati jaku motivaciju da juri 24. slam? Naravno da hoće. Nekad podsvesno dođe do izduvavanja posle velikog uspeha, što je Roland Garros 23. Čini mi se da će na ovom Wimbledonu biti par kora od banane u ranijim rundama u obliku Mareja, Kordeša, Povalova, Bublika, Kiriosa. Ja mislim, Kirios nije potvrdio, mislim da Kirios čak i neće igrati. Stvarno? Čini mi se da sam nešto pročitao, dakle uzmite ovo sa rezervom, juče mi je nešto iskočilo, Kirios i dalje pod znakom pitanja. Pa dobro, ali ako igra, ja mislim da nema šta da traži. On je prošle godine igrao finale, ali je pre toga igrao ozbiljne mečeve na travi. Da, da, da. Sad da, da, igrao... Da, da. Šta je igrao? Igrao pa jedan meč, nešto izgubio je od Vua, tako nešto izgubio prvo kolo. Miša dobio Vua. Miša dobio Vua, da, danas, o, tako da dobro. Pa eto, Miša recimo, ovaj, Miša bi mogao da bude, eto, nije nosilac, on je dosta nezgodan protivnik za prvo kolo, realno. Mislim, da. Nije što je naš, nego prosto, ipak je to onako mina. I prilično dobro igra na travi. Da. Može da odigra. Da, ali ima nekoliko mina koje su baš, nisu nosioci, Berrettini, baš sam gledao sad, nisu nosioci Berrettini, Sonego, ne znam, Fučović, Kresi, Manarino, mislim Manarino, ali Manarino na travi... Pa dobro, ozbiljan igrač. Jeste, ali ne znam kako na tri seta. Pa kako? Znaš, ne volim ja te gurkalice, znamo, te, to mi je, znaš...
Dobro, okej, okay. Ništa. Manarin, like. Bratko Dimitro, pozdrav, da li ste ispratili Touch Tennis Challenger juče na Banjici? Ako niste, vaš gost od pre nekoliko emisija, Miki Janković, izgubio u finalu. Jesi gledao? Nisam. Dobar je, dobar. Kako se tebi čine sada ti onako razni tenisi, touch tenis, padel tenis? Okej, okay, rekreacija. Pa, ali ovo popularno je, popularno je. Mene, ja iskreno nemam vremena za to, imao sam povredu desne ruke, tako da u to ne smem se upuštam, a realno nemam ni vremena, ali vidim da je izuzetno popularno. Pogotovo padel je. Kreće i pickleball, ali mislim da još nije toliko koliko je u svetu razvijen. Da. Pa evo, Ivanov i moj preplanuli izgled, danas se povrinuo upravo padel. Odnosno sunce. Single smo, padel, ne drugo padel. Single padel, da. Danas smo Ivan i ja radili jedan onako, da kažem, promotivni spot za jedan klub koji ima single pada teren. Iskreno nisam znao da si joj single padel. Tako da smo malo izgoreli i fino smo se izigrali, Bogom i Ivan i ja, uživali smo. Iskreno nisam ja znao da ima single padel. Eto. I dobio malo, me, eto, čisto, teren, eto čisto, da mu, čisto da mu skratim muke, dobio me. To se podrazumevalo, okay, prosti, okay, molim okay, te. Okay. Mislim da to ne treba ušte naglasiti. Okay, okay, Vuk Jovanović, pozdrav ljudi, primetio sam da je Sinner prilikom servisa počeo desnu nogu da približava levoj, dok je ranije servirao kao Novak bez pokreta desne noge. Da li znate koja je tu razlika u pogledu, koja je razlika u tom pogledu i da li je jedna tehnika bolja od druge? Evo ga, deki, pitanje je... I onda je predao meša 7-5-2-0. Mislim, koristi se jedno i drugo, individualno. Stoje neke stvari koje se razlikuju kod privlačenja i bez privlačenja, polo bacanja lopte, ali... Individualno. Ko više prevremeno. Puno igrača koji su servirali na jedan način, pa prešli na drugi, pa se vratili ponovo na onaj i tako. Tu se malo istražuje, ali... Naravno da je bolje da se, ako kreneš sa jedin, da to guraš. Ja iskreno to nisam primetio, ste rekao Vuk Jovanović je postao pitanje. Da. A nije onaj Vuk Jovanović. Pa zato kaže, možda je onaj. Naš kolega. možda je tvoj kolega. Vuk to ne bi pitao, zato što zna, zna u čemu je razlika. Đorđe, Filip nije igrao Queens na kojem je branio finale. Kako to tumačite, ima mogućnost da igra na Wimbledonu, ali da li će se on tamo pojaviti? Kakva mu je perspektiva, da li zaista verujete da će nakon svega krenuti da igra Challenger? Ne. Challenger neće svakako. Filip je prijavljen za Wimbledon, iako je 200 i neki na svetu sada, jer je izgubio gomilu poena zbog Queensa, ali... cut-off je bio naravno pre 6 nedelja, tako da je tada Filip bio dovoljno visok da može da igra glavni žreb, ali... Nisam optimista. Eto, samo tako da kažem, Filip prosto, eto, ima neko zasićenje i vidjet ćemo šta će da bude, ali... Potencijal ima, ali... Od uvek ima veliki potencijal. Sad kad govorimo o tim padovima, Rango i Chile je sada, odnosno od juče, stoti. I on preskače Wimbledon i želimo, naravno, što pre da se vrati na teren. I Nadali stoji neki i on preskače Wimbledon. Nadali od Pariza, znaš, to smo već onako... Da si bio u emisijama, znao bi o čemu se pričalo, pošto nisi... Onda ti slušaš Šaka Zulu. Šaka Zulu. Okej. Šaka, viško moj. Božidar Nikčević, pozdrav Višin Go, pod jedan. Da li je Venus Williams napravila grešku što se nije penzionistala prije par godina? Jasno je da odavno nije konkurentna za borbu za najveće trofeje. Pa ako se njoj igra, ako je njoj lepo na terenu, što da se penzioniše? Čekaj, ima 42 i 3, ona je 80... Ona je moje godište. 81. Ili 81. Ne, Serena je 81. Dobro. Ajde baš da provjerimo. Ajde, čitaj Škovih dalje. U stvari, izvini, ajde drugo pitanje, Božidarovo. Da li očekujete bolje Kecmanović u nastavku sezone? Pa trebalo bi, evo sad je protiv Vula odigrao fino, što Deki kaže, on ima za travu onako nekako fine karakteristike. Mislim da bi mogao dobro da odigra. Da. 80. i to je pre 10 dana bio rođen. Da, eto. Pavle Vasiljević, dobrovečer, gospoda draga, pozdrav vašem sjajnom gostu. Pitanje za svu trojicu, na čemu bi trebalo najviše raditi u budućnosti kada je pitanje klubski tenis u Srbiji? Opet pitanje za Dekija. Sve pitanje za Dekija, svako. Nekako se poklopilo. Da.
Pa, bila je panika u jednom trenutku, pošto dosta klubova u Beogradu je na stacionirano na zemljištu od škola, osnovnih, srednjih i to. I onda tu bila panika da će to da se sve ugasi, međutim, na svu sreću nije do toga došlo, jel, bi se posle, mislim, ne znam koji provali, veliki procenat klubova bi se ugasio u Beogradu, tako da... To je individualno sve. Za funkcionisanje klubova su potrebni članovi, treneri. Da, ako pričamo o takmičarskom, tako? Pa mislim da... Određeni broj dece, tako što je kod nas u opadanju, nažalost. Da. Postoje klubovi koji sjajno funkcionišu, postoje oni koji su ugasili, nažalost. Ja. Laris Bajus kaže, šta je sa Viškom, misli li se on vraćati na podcast Najjačist? Evo, vratio se Viško. Bezosećan i empata, pozdrav drugari, može li Korda do druge nedelje Wimbledon i da li smatrate da Bublik ima potreban mentalni sklop i disciplinu za mečeve u tri dobijena sveta? Teško. Sveta svakako kapa dole za ovaj podvig u Haleu. Teško, ja mislim da je, da. Ma, njemu ako si igra tenis, on je Zvereva uništio, Zverev je poludeo s njim, nije znao šta da radi. Ali on sve što je zamislio, on je pogodio. Dropshot lob, a ovaj 2 metra skoro, znaš, i ovo ga prebacuje preko backenda, ovaj šizi, ne znaš šta da uradi. Samo nema zid, tako izvuče. Ne, Bubliku kad si igra tenis, ono dečko kad je, to je stvarno, to je čarolije gledati, ali... Nije servirao ispod ruke, ni proti Zvereva, ni proti Rubljova. To ja sam očekivao i čekam i ništa. To čuva kad ne ide, znaš. To čuva kad je ono, kad je smoren i tako dalje, onda to. Ali za 3 sata koncentraciju to teško da će raditi. I Grand Slam 2 nedelje, pa mečeva, teško. Koletova kamera smrti, pozdrav za profesora i najbolje pozdrav za gospodina Vraneša. Pitanja, pod 1. Posle turnira na travi, da li mislite da je već sad viđen ponovo meč Novak Alcaraz? Pričali smo o tome. Po 2, da li se vraćate u Infinity studio, ako sad kad Luka i Kuzma odlaze u novi studio od avgusta? Pa kako ti ne smo to, da. Po 3, za Dejana, da li je... Izvini, samo da odgovorim, dakle ne, mi smo u ovom studiju već dugo, a Luka i Kuzma, ja i ne znam da prelaze, ali to nema nikakve veze, naravno. Da, ja sam čuo nešto, ali dobro, svako ima neki svoj put. Po 3, za Dejana, da li je više očekivao Dani i Jelena u karijeri? Pa bile su samo prve, ono, to je... Mislim, su jedna i druga dosta napravile, tako da, lično, nadao sam se, eto, nadao se će Jelena taj Grand Slam, nadao se će Ana još par Grand Slamova, ali mislim da su dovoljno radile. Po 4 za Viška, šta sad kaže na ovo masovno odloženje u Saudi Arabiju, da li je šokiran? Šta nisam, vrate, pare, to su takve pare da to rade ko Kinezi što su radili pre neko vreme, samo još jače. Dakle, dovode takvi igrače da je to sad zaista neverovatno i to je loša stvar. Za futbal, ali dok se tu nešto, znaš, ako FIFA to nešto ne preduzme, ne može da staneš na putu tome što da radiš. I Viško, šta misliš o Baraku Baharu, je li to korak naprijed? Jesto, nemam pojma stvarno, nisam pratio njegov rad u Izraelu, tako mislim, ja sam nešto malo s ovim timom što je vodio ovih Hapoelom ili Makabija, šta je, pazi, jedno od tada je sigurno, znači u Izraelu. Da, vidim danas se Zvezda igrala prijateljsko, ne znam što je radila, nešto vodila 3-1, ali... Ne znam, vidjet ćemo. Zaista nemam pojma. Marko Pantelić, koje tehničke aspekte može da unapredi Holger Rune? Meni njegov forehand izgleda previše školski. Pričamo o samom meču, kao da automatizovano drži levo ruku napred, potpuno neprirodno, kako kad nešto naučite na pamet. Šta misliš? Slučajno ga znam od malih nogu, Hamadove godište. Tako da, on taj forehand igra od pionirskih dana, ja što znam, od 11. do 12. godine. Mislim da nije ošte loš forehand. Nema nikakve probleme na forehandu. Kad si pomenuo Hamada, nismo mi pomenuli da je Hamad danas dobio prvo kolo kvalifikacije Wimbledona proti Pedra Martineza 6-0-6-1. Ne znam da li je Španac imao neki problem. Ali, osim Hamada... To ne znam, ali da, Hamad mu je bio jedini, najveći problem. Da, tako da super. Ali svakako, sjajno. Čekaj, stani. Sad je Berankis, u sljedećem kolu je Berankis, to će da bude već onako... I on talenat beskrajni, ali... Da, ali ja mislim da to Hamad dobio sigurno. Da, nije pobedio daleko. Da. Čekaj, ili treće kolo kvala Wimbledona isto u 2? Ili u 3 seta? Mislim da je u 2. Da, bilo je nekad u 3, ali sad su sve to u 2.
Ove, evo, izvesni Lav Višković ti kaže, ajma treneru. Au, kakva privatizacija, ovo je strašno. Pa ja ne mogu da veram šta ti radiš. Ne? Da. Evo, Pavle Vasiljević sase, pita ovi deke da li možda ispričaš neku anegdotu sa Davis Kupa, odnosno Fed, Davis ili Fed Kup mečeva reprezentacije. Deki, možda sa Fed Kupa stvari, možda se sa Davis Kupa znaš sigurno. A znamo i mi, u stvari. Ali ne može da priča. Da, da. Znam ih više sa Davis Kupa, šalim se. Ovaj, pa bilo je puno, ja sad ne mogu stvarno ni jedna se prisetim je da, to, adekvatno. To, to je, da, to je nezgodno kad ono kao ajde sad ovo ispriča nešto smešno. Ajde ako se setiš do kraja emisije, ako ti znači. Ako se setim, ja, kaže Nenad Savić, pozdrav carevi, Nola je izjavio da pije dva energetska pića. Znate li možda koji su sastavi tih pića? Hvala. Ja ne znam. Naravno da ne znam. Da. I čudi me da Nola pije. Ne, Nola je energetska pića. Brat. A ne, ali pa, a mislim, sigurno nije neka, ne znam, nije sad ono strogo čuvana tajna ko recept za Coca-Cola. Prvo da definišemo šta je energetska pića. Pa to hoću da kažem, da, da, da. Tipa, ne, on misli vratno ovo što mu mučkaju u toku prenosa, da. Da, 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 Red Bulla, da poleti, da, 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 da ti krila. Ne, mislim da... Pa malo elektrolite ono da vrati, sigurno, naš, sigurno nešto što će da mu, da, da, elektrolite, Da. A Sase, da li je Tomo Brkić ozbiljnije povređen, pa ne igra već 4 mjeseca i šta će biti s Novakom podrškom Hamadu nakon prekida rada Novakove akademije u Beogradu? To ne znamo, kakvi su ti interni dogovori stvarno. A što se Tome Brkića tiče, jeste on već neko vreme kuburio onako sa povredom i nadam se da će bude okej. Okay. Ne znam detalje, zaista. Pa Toma već dugo igra s onim Ekvadorcem, Paragvajcem, posle Čačića je počeo sa njim, a taj tip i dalje igra, a Toma se oporavi. Pa da, da, da. Vedran Skuni, pozdrav legende, ostao sam dužan odgovor na vlastito pitanje zadnji put. Pitanje je glasilo koliko jednoručnih bekenda kod dama imamo u top 100 i ako ih znate nabrojati. Nije bilo viška zadnji put, pa mu možda da i njemu damo šansu da odgovori u nastavku. Dve, Tatjana Marija i Dejan Peri. Pa to se da kažem, ja ne usetim ni jedne, to je baš takav raritet u ženskom tenisu. Prošli put je gost spomenuo i Golubić, što je tačno, ali ona trenutno van top 100. Moje pitanje je, jeste li gledali dokumentarac Vatican Girl o nestanku mlade Emanuele, te koliko vam je poznat taj slučaj? Ne znam, jesi ti gledao ti? Ne, nisam, ali tih slučajeva, to missing, gledao sam ona, bilo je Madeline McKay ili tako nešto, što su devojčicu kidnapovali, zapravo ne znam što se desilo u Španiji, meni to jako teško gledati. Znaš, a ima mnogo zaista tih sada serija, dokumentaraca koji se bavi tim preteškim temama. Kažem ti, ovo sam uspio da odgledam nekako na Edvite Jade, ali ne mogu. Prosto mi je, to mi je, znaš, baš mi je heavy. Joković Danilo, pozdrav momci, hoćemo da igramo Smešić za Wimbledon. Evo, znači, ajmo još jedno da kažemo i samo čekaj, koje... Čekaj, 5-1-8, 5-8-4? Ne. Nisam pogodio? Ne. 5-1-4, 5-8-5. Ovo baš sam umarno. 514-585. Znači 514-585. Tako je, tako je. 514-585. Subscribe, like, zvonce. Dobro si se setio. Čekaj sad, imamo... E, imamo ovde Bena Rotenberga. Ali nije taj, verovatno. Kaže Ben Rotenberg, trenutno dok pišem čekam let za Beograd, dolazim da se obračunam sa govedaricom zbog svega što rekao u vezi mene u epizodama 12, 27, 45, 68 i 93. Oliko loto da izvlačio, ako Suzana Mančića. Ivane, čekaj ću te sutra u podnijes pre zgrade sport kluba, vidimo se, ovo je neki, ono, Dante Spuškin, neki obračun, samo nije zbog ženske, nego zbog... Ali ja sam uvređen, zašto samo tebe? A ti si Bena Rotenberga spominjati? Pa ne šta ga ja ga kao nisam spomenuo. Ne znam šta je bilo. Pa mislim, Bene, nemoj tako da je. Čekaj i mene, molim te. Jao, kako bi volao da vas vidi. Ja ću da snimam. Ajde, za vlog. Molim te. Da, znaš kako izgleda Bene Rotenberg? Mislim, sam vidio. Znači, to je piš. To je... I moram da vidim samo taj clash koji će biti. Tačno podne, znači. Pa, da. Da. Evo ga dobi vlog. Krećemo. Mnogo fan, da. Drži. Da, veliki. Veliki, da. Isto kao i on iz Guardiana. Da. I tamo se priča, si pročitao taj tekst? Jesam, da. Stefan Mitrović, pozdrav momci. Kakve su šanse odigrati partiju tenisa s jednim od vas dvojice i gorite na terenu vruće je kad se gledate. Kad izlazi reklama za padel.
da, neko nas je danas snimio. Da, bilo je nekoliko momaka tamo. Odigraćemo, ali... da. Ivana muči koleno, mene muči lakat. Dobar sam. Danas sam testirao nogu. Vidi, meni isto se bilo super danas, ali sasvim drugačija tehnika. Ono, to je totalno... U padelu fora je... Si igrao padel uopšte? Probao samo, kratko. Da, i nisi se nešto navukao. Španiji, pre 5 godina. Da. Pošto je fora, nema da prevećiš spinove i tako dalje. Nema, interesantno, jeste dinamično, ali... Kažem, nema vremena i imao sam povred ove ruke, tako da je to... Dobro. Dino Dinčić, šta kažete na romansu između Cicipasa i Badose? Evo, za deke, šta bi da... Cicipas i Badosa su sada zajedno i objavljuju to i društvene mreže gore i to se sada pravi velika priča. Nisam stigao ja. Pa drago mi zbog njih. Ajde što ne gledaš tenis, ali što ove stvari ne znaš da o tome si stvarno, deke. Ne, nekak sam pročio se mu guru za udala. Jel' jeste? Jeste. Neke se sreće, bravo. A ne znam, ali oni prave toga show. To, kako Cicidosa, jel' tako su? Jel' se to sad tako zove? A sad sve miksuju, ono, mislim, ne znam. Nekako mi deluje marketinjski, ali što kaže Deki, nek su... Dajde, imaju oni svoj profil na Instagram, dajde im koliko imaju pratilaca. Pa koliko, imaju 100% milion, jel'. Andrija Nećivić. Pozdrav, momci, više srećan put za London. Hvala, pitanje za obojicu. Da li ulazite u vodu kao ja po pola sata ili se samo malo pokvasite i odmah skačete? Odmah, brate. Odmah. Nema to. Pazi, kad je ladna voda, što se duže tu pipkaš, mackaš, što ti teže. Odmah. Ladna voda leči sve. Tako, brate. Ti isto, a? Odmah. Buć. Ne, polako. A vidi kao, ali ladna voda, ali ja polako. Pusti. I Pavle Vujović kaže, da li možemo da vidimo taj snimak kad Viško skače u vodu posle Novakovog stanja Roland Garrosa? Pa to ima... U pretprošloj emisiji, jel tako? U pretprošloj emisiji, ili prošla. Ali sa majicom, pretprošla. Pretprošla, da, tako je. Pretprošla, ali onako kako sam mi rekao, sa majicom obučena. Onako kako stoji snimak. Da. Captain of Your Soul, pozdrav legende. Pod jedan, da nema Novaka na Wimbledonu, šta mislite ko bi izašao kao pobjednik 16. jula? Ja nešto, to je trik pitanje možda, 16. jul finala ili hoćete da zove? Jeste, a dobro. Pa dobro, to je zapravo, drugim rečima, ko je Novakov najveći konkurent. Tako je. Pa, da. Po mome što. Znaš šta, ja zaista mislim da je Alcaraz tu, ipak bez obzira na sve, i ti si pričao o tim, ne znam, njegovim problemima za forehanda na travi. Pazi, kroz turnir je bio sve jači. Ja mislim da je on isto... Znači, uči u hodu, kapira, prilagođava se, dakle... Da. I meni je on finalista, ali zaista, i stalno govorim kada je Grand Slam, moramo da sačekamo žreb, jer toliko mina ima sad na Wimbledonu, da, znaš, stvarno, znaš. Šta misliš, Viško, o porazu BiH protiv Luksemburga? Pa šokantno, ali Luksemburg odavno nije, znaš, ona ekipa da za popravljene gole razlike, tako da oni ladno mogu da odu na evropsko prvenstvo, što je ludilo. Da pratiš odu? Futbol? Onako. Reprezentacija. Deki nas uspava, daj neko pitanje. Nisam uspava, nego kažem, ne baš previše, ali reprezentaciju da. Da. Domaću ligu ne. Da li ste očekivali boljeg ili goreg Alcaraza što se tiče Kvinsa? Mene iznenadio koliko koristi backhand slice. Odlično servira, kretanja, korektno u odnosu na prošlu godinu. To ti kažeš ili čitaš? Ne, čovjek je konstatovao, da. Pa ne znam, to je ono što si ti rekao, da je to odlika igrača koji, znaš, upije i koji uče. Je li tako? On je zaista igrao... Da, ako suđer, brate. On, sećam se, protiv Sinera na Wimbledonu od prošle godine, slajs nije koristio uopšte. To je bilo krajnje jednolično. Siner ga je zaista onako poprilično lako dobio. Ali evo, dečko, prosto, on je teniski genije. To nema šta. On će biti strašan igrač i na travi. Pete Mitchell, prošla epizoda se zvala Nikad ne reci nikad i u tom duhu moram reći da mi je ovo jedan od najdražih ponedeljaka u životu i da sam konačno položio poslednji ispit na ETF-u. Svaka tebi čast. Bravo, majstore! Bravo, Pete Mitchell. Želim da se zahvalim vama koji ste igrali veliku ulogu u očuvanju mog mentalnog zdravlja u poslednje 2 godine. Svaki podcast sam ispratio i u tih sat dva
bih obično zaboravio na sve obaveze i probleme, veliko hvala legendne živali. U, hvala, hvala tebe, brate. Znači, ovo, evo, najviše volim kad čujemo, ovo nam je zaista nekako onako baš... Tako da, Pete Mitchell je bravo. Sad si, my name is Mitchell, Pete Mitchell. Bukvalno. Da. Svaka čast. Petar Vojvodić, go, jedva si dočekao da izdriblaš mlađenog kolegu, vataš ga na tvoju preležanu boljku, političku korektnost. Ako, ako, a pivke i treba da se čeliči. Pa, ne znam da li je, pa da. Pa kog drugog? Ja nisam mlađani, brate, volio bi, nisam. Pitanje kakva si najviše, pitanje kakva svi najviše volimo, je li tako? Koji rezultat po setu najčešće garantuje visok kvalitet tenisa, lepotu i neizvesnost prikazane igre? 6-4, 7-5 ili 7-6? Po meni bi to bilo 7-5, idealan odnos trajanja seta i neizvesnosti u istom. I sad tako ima ovaj... dalje obrazlaganje, da, ali pa mislim, no, šta ti garantuje kvalitet, da. Neizvesnost, da, ne, nije neizvesno ako nabiješ nekog 6-2, ali to ne znači da nije bilo kvalitetno, da. Sa jedne ili sa druge strane. Pa da, da. Možda najujednačenije je kao ajde 7-5, taj break neki, ali... Da. Pa slažem se, teško je odrediti neki rezultat u setu da garantuje najkvalitetniju borbu, da, definitivno. Mislim da je od meča do meča, da. Da. Nenad Rajić, zašto je teren u Halu ove godine izgledao tako loše? Nije bio teren iz jednog dela kao u Queensu, nego kao da su imali više parčići i pokušavali da ih spoje kao Lego, izgleda užasno. Jeste posebno na mreži, ali pogledajte finale kada su igrali Federer i Falja. Šta je Falja uradio terenu? Vi ne možete da shvatite. Oranica, a? No da, to je jezivo bilo. Tako da, inače teren u Haleu nije toliko dobro pripremljen kao Queens, ali ako neko zna kako podlogu da reši, to su onda pa, Englesi. Pa, slušaj, to, podloga na Queensu je po istom principu kao na Wimbledonu. Dakle, to je ta, mislim, zapamtio sam po košarkašu, to je taj engleski ljulj, ovaj, ta vrsta trave koja se... Nestimična trava. Pa, da, ovaj, ali, pa, nestimično posle nekoliko dana, da, definitivno, ali oni, naravno, jako ovaj, vode računa, zapravo trava je jedna stvar, a podloga ispod trave je sasvim druga stvar i jednako je bitna za kvalitet pa, podloge nije, kao i... Upravo je čovjek ovdje kao da je kocki sastavljen ovako, kao da si imao ovaj, ono je one rolne. Englezi to rade, pa dobro, ali zaista hale, to nije teniski stadion, to je hala koja se koristi za razna sportska dešavanja, ne samo sportska. A dobro, tu i klubić, one i ima je. Finih terena, ali ono... Tu se igra rukomet, tu su koncerti, znaš, tu je sve... Da, stadion centralni koriste tako je. Za multinamenu. Luka Milošić, pozdrav momci, šta mislite o Bubliku? Definitivno top 15 igrač, kada mu se igra tenis? Pa isto koji Beno Per, otprilike, kada mu se igra tenis? Hoće li biti fantasy liga za Wimbledon? Da, i to smo pričali. Ko je kod? Smash it. 514-585. Bravo, majstre. Jel sam potrefio? Bogdan Pribak, Barca dovela Gundogana, kako se to čini Višku i da li će i on u Arabiju? Ja. Višku, neću ajde, idi molim te, ajde, bar nešto para da uzmemo. Da me se rešiš konačno. Zbogom siromaštvo. Pa neće, Gundogan je potpisao na par godina, tako da te kad zariši ugovor, znaš. Isto, Bogdan Pribak, u teniskoj poteri su Viš, Go, Kole i Baki, tragač Ozmo. Znaš kviz? Jo, ne gledam ga. Ne znam znaš ti kviz? Znači. Poenta je da imaš izazivače, oni skupe određeni broj tačnih odgovora, poena, novca i onda dolaze na takmičenje sa tim tragačem koji kao zna sve, koji treba da ih vrati na početak, odnosno da im oduzme. To je što radi i oca na redaš. Tako, i onda ih juri. Pogledaj, da. Dakle, da uprostimo onako. Znaš, ideš stepeni napred, pa te tragač vrati, pa ganjate se. Dakle, koga bi Ozmo prvog stigao i da li bi ga dobili, to jest pobegli? A ne znam, ne mogu da govorim pošto nemam pojma kako to fut. Ti ajde, ako ti znaš, onda ti reci. Pa pazi, mislim da bi Koleta Ozmo stigao prvi. Aha. S tim da imaš i varijantu da uzimaš i ono manju cifru pa da mu pobegneš za više koraka, znaš. Koleta bi stigao, pa bi možda Baki ili mene stigao. I onda Viško može da se snađe na ta pitanja, posebno ako su neke iz istorije tenisa, ono iz 23. 4. 5. prošle veka. Ovo što sam gledao, a? U live-u. Ali ajde, ako može, znači Kole,
ja Baki Viš, tako bi nas stizao. S obzirom što ne znam da li je ovo pohvalno ili ne znam. Pa ne, nije pohvalno zato što Ozmo stvarno ima to enciklopedijsko znanje, znaš, jer može da ti izvuče neki podatak odakle hoćeš, znaš. Ma nema pojma nego ga, znaš, ima sreće. Šta? Aha, dobro, da ne kažem šta. Smiley the Boy. Priča se po gradu da su veliki teniski znalci danas posjetili jedan klub. Žao mi je što nisam u tom momentu bio tu. Došao sam sad kasnije. Da ne reklamiram klub, ako vi ne želite, par reket klub je u pitanju. Imam pitanje ko je bio bolji na padelu. Pošto sam Goa jednom pitao ko je bolji u tenisu, na košušnjaku kad sam ga sreo, samo se nasmejao. Head to head, Viš, samo jednu pobedu. E, ali dok. Šta bi ti, Deki, rekao da pobediš nekog 12-0? Dobro. Jel' tako? Hipotetičko je pitanje. A, pa nije. Če, stani, dve stvari. Ja sam jako zadovoljan, prvo, on je bio igrač. Da. Znači, igrač, ozbiljan igrač bio. I dobio sam ga. A druga stvar, ta moja pobjeda, stvarno je jedina bila? Nije, uzao si mi set još na baseline-u i bila je ona jedna na bazenima. To se računamo kao pobjeda. I kad si mi predao. Da. To kao pet pobjeda. Naravno, ali ta jedina full pobjeda je bila na jedinom zvaničnom meču koji smo odigrali novinarskom turniru. Sve ostalo su bili prijateljski dueli. Prema tome, kad je bitno... Ti si igraš samo za Grand Slamove. Pa da, samo ozbiljno. Jako nole, brate. Samo zapnem kad treba. Ivan kaže, može li Kyrgios do seta u prvom kolu Wimbledon? Dobro pitanje. Ali stvarno dobro pitanje. Ja od Kyrgiosa ne čekujem ništa. On će biti nosilac na Wimbledonu. I to je naravno dobra stvar, ali ako mu leti bilo ko malo onako nezgodniji, mislim, ja kapiram da Kyrgios može da dobije eventualno dva meča, ali to je to. Pitanje je veliko, kad je uzeo reket zadnji put u ruku. Pa i to ne znamo, tačno. Bez zamašni Norijev bekend. Ovo, to je novi neki, a? Novi. Ukoliko bi se nekim čudom Kyrgios potpuno poravio do Wimbledona, pa je, samo onom. Za koga biste rekli da ima više šansa u meču Kyrgios versus Alcaraz? Slušaj, imamo najbolje ove fan. Znači, to su takvi Nikovi čusi, sam znao koji su to. Kako je izvinjeno pitanje? Bez zamašni, aha. Ne, pitanje. Da se oporavi Kyrgios do Wimbledona, budu full. I igraju Alcaraz i Kyrgios, koji ima veće šanse? Ma, Alcaraz bi joj kao, čak i u full. Po meni. Mazdak Fejure. A? Nezgodan. Nezgodan, a? Ali vidi, to izdanje nikad nismo videli. Da. On nikad nije trenirao kako treba. Pozdrav, momci, imam dva pitanja. Hoće li Čilić igrat Wimbledon? Neće. Kako da naučim kick servis? Pa, seci loptu. Na napred i na stranu. Teško. Jel' tako? Nije lako, ali može. Može. Izvodljivo je. Malo baci nazad i onda ako si desnoruk, sa 6 sati učeš na 3. Ako te ne bolo veće, da se izvučeš. Ako si levoruk, sa 3 na 9. Otprilike, tako ne. Dinke, pozdrav momci, samo kratko pitanje, da li ste gledali novu sezonu Breakpointa na Netflixu i u slučaju da jeste, volio bih da čujem vaš komentar. Ja, nažalost, jesam odgledao i način na koji ste ni serije, van ovih koje snimaju, predstavljeni je dno dna. O tome koliko su medijski ispratili čoveka koji je svoj Wimbledon i ATP Masters finale, bolje da ne pričam. Pa i Cicipas imao neke onako komentare negativno već za tim. Da, ali to kako su ispratili, pazi, to moraš da znaš, to nije poenta serije. Oni su i uhvatili, ne znam, Kyrgiosa i tako još neke koji su, znaš, prosto su našli ljude sa kojim su napravili ugovor na kraju krajeva, a naravno da Novak nije hteo, oni su prišli Novaku, Novak je rekao, manite me, hoću da osvojim Grand Slam, naravno. Ja sam odgledao prvu sezonu i krajnje je prosečna, a drugu sezonu ću da odgledam samo zato što, eto, kao kapiran, trebalo bi, znaš, kao prosto, nekako mi u delu posla da treba da odgledam tu drugu sezonu, prosto znamo čemu se radi. Čuš priču sam. Tako je, ali krajnje mršava serija, ne znam da li si imao priliku da odgledaš. Ja sam Kyrgios, samo njega sam. Eto, samo tu. To je još i najbolje epizode, veruj mi. To je u Australiji, da. To je još najbolje epizode, veruj mi. Strašna je priča ona sa Fišom i Rodikom. Tu su kao krenuli, ali mislim da je to bio kao ajde neki zamajac da se razmišlja na tu stranu i da se radi ovo. I taj je odličan film. To je Breakpoint u stvari. Tako je. I to je, da, on je stvarno dobra dokumentacija. Ali mislim da je to bio plot za dalje. Da. Ivan Anđelković, čao drugari.
Dobro, imam dva pitanja pod jedan. Da li verujete da će Wimbledon Zvereva staviti u top 16 nosilac iako je 21. trenutno, to bi sprečilo da igra protiv nekog iz top 10 pre četvrtog kola? Teško. Da li vidite Cicipas i Medveda u četvrtfinalu Wimbledona? Ja iskreno ne, vjerujem da će se njihova agonija na travi zapravo nastaviti. Verovatno. Cicipas, Medveda? Deki nam jedva gleda. Ajde, završaj. Ali čovjeku, kada ustaješ sutra? Standardno, 5:30. Joj. A čekaj, na terenu si ono sedmice ili? Pa šest. Pa vidimo boju, kako je. Čak još šest. Pa kako je boju u šest ujutru, nema još sunca. Standardna praksa je, leti od šest. Neki put malo, čisto da bih istrenirao u petih, dignem i tako, ali šest je okej. A prelep ujutru, samo treba ustati. Ali čekaj, kako puleni tvoji reaguju na to, znaš kao baš? Kako? Moraju. Moraju. Ko ih pita? Mirjana Katalina, poređite niz od najveće do najmanje pretnje noletu na traje Wimbledon. Dobri duh Kasper, Nefe Rune, zaljubljeni Cici, lepa zver, ona dva klinca Italijana i mali Alcaraz iz Milošte po Rozen Charlie. Ona dva mala klinca Italijana. Da. Joj. Hajde, poređajte je. Gde sad da ih zapamtim, ono kako ih je... Čekaj, od najmanje ka najveće pretnje. Od najveće ka najmanje. Od najveće. Pa, Carlos mi je svakako prva. Ona dva mala Italijana, Sinner, ja bih njega ozbiljno računao. Ako se oporavio, predao je meč. Jeste, ništa nije uradio sa konkretno novim turnirima, to stoji, ali ako je full, on je meni jako ozbiljno. I generalno je lošoj formi već par meseci. Nema veze. Nema veze. Ajde Muzeti, mislim da nije velika pretnja. Je li to taj drugi mali Italijan? Pa verovatno, Fognini nije, Berrettini nije. I nije klinac. Da. Mali Italijan. Pietrangeli nije. Pa Nata nije. Nata nije, dobro. Zverev igra opasno, posle Alcaraza možda bih Zvereva stavio za najveću pretnju. Pa onda Cicipas, pa Rune, pa Rud. Jer mi je Rud ipak nekako konstantniji. Da, da, da. Znaš, ali ajde. Otko znam. Ej, ali ajde samo Rune, a pomenu si i rekao si da ga znaš kao klinca. Mi ga ovde često onako, pa mislim, ne mogu da kažem, kritikujemo, ali spočitavamo mu neke stvari koje je Nefer uradio na terenu. Pa više mogu njavim problematično igrao ponašanje. To mi je znači. A ponašanje, da, ali tako bio kao klinac. Da kažem, kao neki pionir junior nije bio, bar ja ne znam da je bio bilo koji način nekorektan ili da se loše ponašao. Sad ovo, šta se dešava s njim i gde se on izgubio tu i čemu tako ponašanje, ne razumem. Pa mislim da, znaš, prosto neka nova faza života, suoči se s nekim stvarima potpuno novim za tebe, odjednom neka velika svetla pozornica, odjednom neki mnogi ljudi, znaš, tako da nekako, znaš, ne reagujemo svi isto na neke situacije. Pa moguće, ali Alcaraz je isto prošao. Pa, to kažem, znači imaš ovako, imaš onako. Pa reci mi, evo sad ti kao trener, tvoj igrač, dva puta mu padne lopta, evidentno, prećuti, šta ti kao trener radiš? Pa, zavisi na kom turniru, gde. Mislim, tvoj igrač je bilo došao dobro, jer zna kakav ti je stav. Vrlo nezahvalno, ja sigurno ono, ćuteo bi ako me pita, rekao bi što sam video. Ne bi sigurno ga podržavao, ako sam siguran, pogotovo na nekom velikom turniru gde postoje kamere, gde usporeni snimci, gde može se vidi, mislim, čemu, samo gubljenje energije. Jedino, ako namerno nećeš da poremetiš protivnika, ali tako. Ali mislim da je to... I ima neki još nik, Lađa 21. To mi nešto poznato, da, kaže, ajmo treneru... Odeš tu 20... A, 21. blok, da. Evo, pogledaj avatar, vrati. Sve ti jasno. Mislim, ćemo s time završiti. Jo, majko mi, lajte. Ovi, deki, dođe do tvojih 5 minuta, gotovi smo. Ali ne pre nego što, kažem još neke stvari. Ajde, šta ćeš? Sljedeći ponedeljak neće biti live podcast. Iz prostog razloga nećemo moći to da uredimo. Ja ću biti u Londonu, a Ivan će imati mnogo obaveza, kao i svake godine, ovde u Beogradu i u studiju, jer je potpuno nezamenljiv, i u studiju, i u komentacijskoj kabini, tako da ćete u naredni ponedeljak imati priliku da vidite u stvari prvi vlog. Dakle, bit će vlogova svaki dan
i spremamo neke iznenađenja. Ja mislim da ćete biti vrlo zadovoljni, ali prvi vlog će biti u ponedeljak u 21 sat. To će zapravo biti, eto, umesto ovaj podcasta, sve ono što smo snimili do tog trenutka. To je skroz fair. Eto. Snimajte mnogo. Ljudi snimat ćemo da dosta, da. Snimat ćemo dosta, definitivno. To je jedna stvar. I druga stvar koju sam htio da kažem, sad sam zaboravio. Anketa, smeš? Anketa, bravo. Anketa, kakvi smo s anketom? A, evo i tvoj sajt, deki. Kako izgleda, ko hoće da ode, može da vidi. E onda, ako ideš na All More, malo više o tebi, ko si, šta si, je tako? I tako. Kako skroman, čim dođe do reklame, ajde bre, slobodno je. Režija, možemo da vidimo anketu, samo da vidimo ko je pobedio, evo ga. Džokić proti nekog, vidiš? A ne vole, ne vole. Mislim, možda i ne vole, ali ne smatraju da će Alcaraz da prođe. Ali vidiš, odlična anketa i na kraju ispala da, dakle, ljudi više veruju u nekog umesto nego Alcaraz. Ili priželjkuju nekog. Ili priželjkuju, možda i dobro. Biće da i to, da. To da. Si dobro definisao. Dobro, deki, mi završavamo svaku emisiju tako što imamo pozdrav ili hejt. Tako da ćemo sad Ivan i ja da uradimo ono što je običajno, a ti ako imaš nešto, nadoveži se na nas. Moje je obično neka totalna banalnost, tako je sada. Ja pozdravljam sve one koji kada kuvaju kafu, drmosaju džezdu na ringli jer će tako pre provriti kafu. Pa radiš to, brate. Pa reci. Pa da. O, pa da. Ti? Nisam čuo to još. Nisi? Pa ali, ali znam i ljude koji to rade. Uvek ovo. Da. Si molekuli pa, krešiva. Pa da, ajmo, ajmo. Dobro, ti? E, ja pozdravljam one kojima nije žao Đonova na patikama i cipelama. Demo. Preskačem. Preskačeš, imaš bar anegdotu. Nisam mi to smislio. Dobro, nema veze, nema veze. Ljudi, ljudi, i ovo što ste dobili od Dekije danas je mnogo više nego što je iko ikad dobio. Tako da, Dekije, hvala ti još jednom na gostovanju. Hvala vam na pozivu. A ti je bilo prijetno, jest, onako, a? Opušteno, opušteno. Obično se više znojim je. E, ovdje radi lepo klima. Ovdje pa i fenomenal. Klima i on, ugodno sve ti sve. Hvala ti puno. Hvala Deki još jedno. To je to, drugari. Vidimo se onda sljedeći ponedjeljak, ali onako u malo drugačijem izdanju. Ali eto, bit ćemo aktivni kao i ovak. Ćao. Ćao puno.